Pa jeste, odradio sam prvi trening i onako sretan sam, dobro je to prošlo, probio sam led. Nadam se da ću nastaviti u dobrom ritmu, da ću dobro trenirati i da ću se nametnuti. Pa sigurno je da je drugačije. Klub je veliki klub, najveći naš klub, tako da samim tim je i pritisak veći, ali tako je to kad ste u velikom klubu, moramo se nositi sa tim. Pa dobro, mislim da nisam više mlad, jednostavno imam 26 godina i kroz neke stvari sam prošao, tako da mislim da neće biti mnogo problema što se tiče toga. Pa svakako da je konkurencija dobra, jednostavno igrači bolje treniraju, hoće da se nametnu, hoće da se dokažu, samim tim mislim da i kvalitet igre mora samim tim da se podigne jednostavno. Tako da konkurencija je sigurno dobra. E sad, jeste, mogu da igram i u špicu, mogu da igram po boku, u poslednje vreme sam više igrao po boku i mislim da sam dobro igrao, tako da šta će biti ovde ne znam jednostavno, ne znam, vidjet ćemo. Pa... Ne znam, stvarno, iskreno, igrao sam jedno i drugo, volim da igram jedno i drugo i ne znam, eto, ne znam, stvarno, ne znam šta bi odgovorio na to. Odgovara mi jedno i drugo. Jeste, pa eto, slučajnost, a našli smo se.